Problem sa psima lutalicama često se pominje u medijima. Godišnje više od 15.000 ljudi prijavi da ih je ujeo pas, od kojih je najveći broj onih koji su napušteni od strane svojih vlasnika. Moramo naglasiti da se psi ne stvore sami na ulici, već ih vlasnici napuštaju. Oni zatim organizuju čopore koji izazivaju veliku zabrinutost kod dece i roditelja. Ovaj problem nije samo u Srbiji, već i u mnogim drugim državama koje su ovaj problem regulisale tako što su sprovele određene mere i kazne. U Srbiji vlasnici nisu kažnjeni ako napuste svoje životinje. Organizacija za poštovanje i brigu o životinjama ORCA uskoro će podneti zahtev Ministarstvu pravde da se prekršaj napuštanje životinja preinači u krivično delo. Koliko su naši sugrađani zabrinuti, saznaćemo u nastavku priloga. Da li se plašite psa lutalice? Ne, nikako, ne plašim se uopšte. Mislim, nema potrebe. Ako nisu opasni i vakcinisani, nema potrebe uopšte. A ovako po gradu kad ih vidite u čoporima? Ne, ne plašim se. Ne. Šta mislite, kako se to može rešiti, taj problem? Pa teško. To je baš teški problem i to, ja mislim, da je teško može da se reši kod nas u gradu Kraljevo. Da je ostalo nešto, to može se reći, a to pitanje je teško. Iskreno ne, nije ništa strašno, ima ih dosta, ali opet tu je. A znaš li možda kako bi rešio taj problem? Pa u Kraljevu ima sigurno 2-3 azila koje bi mogli da prihvate celu lutalicu. Tako da, verovatno tako. Ili da grad organizuje neku dodatni azil ili tako nešto. Zavisi ako je neki opasan, vidim tačno po psima. A ono kad su u čoporima, kad ih ima onako mnogo? Kad su u čoporima, bežim. A ti? Isto. Isto. Znači ovako se ne plašite, ali kad ih ima onako više, da, onda? Da. Hvala vam. Iako ne reže na nas. Da li se plašite psa lutalica? Da. Kako mislite da, kako se taj problem može rešiti? Pa kad bi svak brinuo o svom psu, tako bi se rešilo. Zato što ih po gradu ima onako u čoporima. Da, oni čopori su najgori. I napadaju ljude. I normalno da se ljudi plaši. I ja se plašim. Ne, zašto? Pa kad su u čoporima onako deluju opasno. Pa jedino kada bi imali besnilo ili neku tako zaraznu prenosnu bolest, inače ne. Pa vidite, valjda da hoće da naše gospodje traže bolovanje da otvore za kućat za svoje ljubimce. Vidite da su više zaštićeni nego ljudi. Pa jeste malo neprijatno, ali ono, ne, nije mi neki problem da prođem pored njih. A šta misliš, kako bi to moglo da se reši? Taj problem. Pa sad, možda nešto oko grada da uradi, možda ih pomeri ili da napravi neko mesto baš za njih, jedino tako je.